Oi, Julija, našao sam je posle dugo traženja. Našao sam tu Juliju koja drema, bre, kao nikad, drema. Kao nikad drema. Odi vama. Dođi vama. Jaka cicka, dođi, meć. Dođi Julija, jaka noće da se mazi. A izuzetna je ta jaka Julija. Izuzetna. Posle dugo traženja, evo ljudi, uspio sam da nađem Juliju. Jedem polako, nju moram polako, specijalno posebno da hranim, da bukvalno čuvam dok jede, jer jede lagano jede sporo. I to vam je Julija, ona je takva. Dobra Julija, moram da je sitnim parčat. To je to. Voli čigu, voli posebno narezak, a štetu. Dođi Julija, dođi. Meć, dođi, meć. Meć. Eto ona. Odi meć, odi, dođi. Hoće da te malo pomazi, dođi ti nevaljala, dođi nevaljala, dođi. To je Julija. Ta cicka, specijalna cicka Julija. Šta da vam kažem? Podržite ovaj kanal. Zapratite, subscribeujte, lajkujte, širite priču, već kako ne. Dakle, Dejan Čupa Art. I na taj način pomognite kanal da ojača, da se jave i neki ljudi koji mogu da pomognu. I to je to. To je to. Ja vidite ovu dobru Juliju na nju.
tu dobru, dobru Juju. Odi vamo da te malo izmazim, da te izmazim, da te izmazim, da te izmazim. Ti ne voljala, ti dosta jaka. Odi, meć. Odi, odi. Ona hoće da se mazi. Ona hoće da se mazi, da se mazi, da se mazi. Odi vamo, Julija, odi, odi. Meć. Mislim da je ona sita. Ona je sita, ljudi, to je to. To je to. Pozdrav svima, pozdrav, čujemo se, vidimo se. Podržite ovaj kanal i to je to. Zdravo, zdravo.